I zato imamo ovako velika povećanja plata, najveća u regionu i najveća povećanja penzije u celoj Evropi. Što se rasta tiče, mi smo bolji od svih ostalih kada gledate 3 godine ili 4 godine kumulativno. I zato imamo ovako velika povećanja plata, najveća u regionu i najveća povećanja penzije u celoj Evropi. Ja sam znao da si ti budala. Posle ovog što sam nam priredio, mislim, nemam riječi. Skoro da si u pravu. Ja nemam ni jednu kuću i vilu u inostranstvu. Ima otac, obnavlja jednu kuću od 7 Vučića kuća u Čipuljiću. Mi nemamo ništa drugo u inostranstvu. Ni u Kini, ni u Rusiji, ni u Americi, ni u Engleskoj, ni u Italiji, ni u Francuskoj, ni u Nemačkoj, ni u Švajcarskoj, ni u Austriji. Nemam ni jedan račun nigde. Ono za šta brinem jesu investicije, da. Brinem mnogo. Video sam kako su iz Rusije napustili, gde su imali neuporedivo veće interese nego što su ih imali ovde. Mi smo imali 4 milijarde 416 miliona evra investicije u prošle godine strane direktne investicije. Već strane banke signaliziraju da je sad teško dobiti kredite. Ali nema to veze sa tim. Nije to samo za nas. Mi imamo zbog Kosova sigurno 1% više kamatnu stopu i računajte zbog neuvođenja sankcija Rusije 0,5% kamatnu stopu veću. I za rollover, za bilo kakav izlazak na tržište obveznice, za zaduživanje, bilo kakvo. A to ne mora da znači povećanje javnog duga, da ljudima objasnim, jer javni dug držimo nisko, da ljudi uopšte ne brinu o tom. Nama šta god bilo i ove godine, javni dug nikada neće preći čak 57-58%. A držimo ono da nam ne pređe 60%. Kada sam postao predsednik vlade, javni dug je bio 79% u odnosu na bruto domaći proizvod. Samo da ljudi to znaju i da se ne sekiraju zbog toga. Ali šta da radimo, živimo tako vreme. Nemačka je dobije kredite. A Nemačka je išla po 3,5%, Rumunija je išla po 6,5%. Pogledajte, neki su išli po 8 i 9%. Turska je išla po 9,25%. Dakle, ljudi, pričamo o nenormalnoj situaciji u svetu. Samo kod nas je sve normalno, ljudi to nisu videli. Ima jednu dobru vez za ljude. To je odličan signal kako nam išlo u decembru, pre svega. Mi smo očekivali danas, kao što znate, 15. danas je 16. Uvek imamo najveći deo prihoda za taj mesec. Dakle, imamo još nešto na kraju meseca. Ali najveći deo prihoda je uvek 15. I to je domaći PDV, uvozni PDV, carina, porez na dohodak, akciza i sve ide naplata uvek 15. Naše očekivani prihodi su bili 68 milijardi, mi ćemo imati skoro 80 milijardi. PDV domaći je izvanredan bio, znači fantastično smo radili u decembru, ljudi su i mnogo trošili novca, više nego što smo mi predvideli i očekivali. Time ćemo imati negde 100 miliona evra više u kasi nego što smo očekivali. Ali nam dolazi da platimo 130 miliona evra za gas. Ogromni su gubici Srbijagasa. Ostaje nam sad... Opet su tražili 3 milijarde iz EPS-a da dodatno pomognemo, zato su neophodne i hitne reforme u EPS-u i tako dalje, tako da ćemo to sve da pokrivamo, da ljudi ne brinu. Uz minimalne korekcije cena, zaista minimalno od 8-11%. Kako gledaš na kritike nekih ekonomista koji kažu, eto, Srbija je četvrta od pozadi po privrednom rastu? Po privrednom rastu? Ne kažu oni to. Oni kažu po siromaštvu. Iako to nije merilo Eurostata, nego je to njihovo merilo. Izmišljene agencije. Ali nije ni to važno. Dakle, da pokušamo da sagledamo kako stvari stoje. Mi ćemo da vidimo da izmerimo platu u martu, da ne bismo govorili o plati u januaru, zbog mnogo neradnih dana, i ja očekujem da ta prosečna plata bude oko 735 evra, možda i nešto jača za celu Srbiju, govorimo o neto plati. Izvinite, sa 329 evra kada sam postao predsednik vlade na 740 evra za samo nekoliko godina i što verujemo, Siniša Mali veruje da će do kraja godine već biti 820 evra prosečna plata na nivou Srbije, mi onda idemo u onom smeru gde smo rekli 1000 evra prosečna plata do 2025. Vlada narodnog spasa za spas Srbije. Jedini način da se spasimo iz tragedije koju su nam nametnuli. To su zaista dobri rezultati. Da ja sad ne budem neko ko je prezadovoljan, nisam. Ja razumem ljude. Prvo, mi smo Srbi takvi, tako smo počeli emisiju nas dvojica da kukamo o sobstvenoj sudbini. Ne znam kako nam je teško što nas je neko negde pomenuo u negativnom smislu ili ne znam šta, sve volimo da kukamo. Ali mnogo važnije, ljudi su u pravu.
za mnoge stvari. Kada, pošto znam koliko smo puta dozvoljavali i kako se mučim da dozvolimo povećanje cene šećera i pa kako pregovaramo i sa našima i sa Grcima, mora kažem tu ovaj sin Miodraga Kostić je bio vrlo korektan. Dakle, pa uradi ono da ne bude nestašice, jer, znate, oni pola sklone odmah čim mu je preniska cena i nije mu marža dovoljna. Vidimo šta je dovoljna. S mlekom, pa se pojavio poljskom mlekom, oni su izvozili naše mlekom. Pa naravno, samo hoću da vam kažem da morate istovremeno da držite pune rafove, morate da vodite tamo na ivici, da balansirate sve vreme sa tim kada su cene kontrolisane i da se ne igrate sa tim. Ja znam i koliko je skočila cena šećera i ulja i mleka. Ja znam da to ljudi vide. I mesa. I znam da to ljudi vide. I znam da to ljudi osjećaju u svom novčaniku. I zato imamo ovako velika povećanja plata, najveća u regionu i najveće povećanje penzije u celoj Evropi. I zato imamo ovako velika povećanja plata, najveća u regionu i najveće povećanje penzije u celoj Evropi. Ja sam znao da si ti budalao. Posle ovog što sam nam priredio, mislim, nemam riječi. Skoro da si u pravu. Penzija, da li nam je bila velika? Pa ne, bila nam je mala, bila nam je užasno mala penzija. Ali smo užasno malo i nasledili sa 210 evra, sad ide na 332 evra, dakle, u samo tih nekoliko godina. Je li to dovoljno? Nije, mora brže penzija da rasti, mora prati platu. Ali mi moramo da razumemo da to nije izbacivanje novca iz ćupa, nego da moramo da imamo ekonomiju dobro. Što se rasta tiče, mi smo bolji od svih ostalih, kada gledate 3 godine ili 4 godine kumulativno. Što se rasta tiče, mi smo bolji od svih ostalih, kada gledate 3 godine ili 4 godine kumulativno. Otvori prozor da dedo poleti. Amiđa, je dobro? Nikad mi nije bilo bolje. Evo sad ću da ti da eksplodira. Da objasnim to ljudima. E sad oni govore o prirodnom rastu za ovu godinu. A znate kako je to glupo? Pa zato što je nekim osnovica bila... A mi smo bili šampioni već godine. Dve godine smo mi najbrže rastuće, ne računajući Irsku, da ne pričamo zbog drugačijeg računanja BDP-a Irske. Mi smo prvi u Evropi, Litvanija je bila broj dva. U dve godine. Kumulativno mi smo opet u prva tri, u poslednje tri godine u Evropi. Da biste razumeli zašto. Kad imate visoku osnovicu iz prethodne godine, ne možete vi mnogo da rastete. Najveći prirodni rast kad posle neke katastrofe. Čekajte, znate kakav su rast imali kad su imali minus 8 i minus 10, pa su onda imali plus 8. I vi kažete, joj, kako ovi rastu. Oni i dalje na minus 3 kumulativno. Najveći prirodni rast posle NATO bombardovanja. Pa ne, ali hoću da kažem, dakle, morate da računate kumulativno rast, a ne rast samo za jednu godinu. Mi imamo dobar rast, nisam zadovoljan. Ali nije to krivo ni Toma Momirović, niti sad Vesić ili ne znam šta. Ja sam delimično kriv i nismo dovoljno mera preduzeli po pitanju građevinske industrije da smanjimo. Svakako bi bio pad, ali je taj pad morao da bude manji. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. Industrija nam je rasla u nemogućim uslovima. Prerađivačke industrije u ovoj godini je rasla, dakle, usluge rastu, IT sektor raste, poljoprivredne panove suše. Ti si prvi ukazao da će, da idu u nebo cene i cementa i gvožđa i... Pa bitumen, pa pogledajte sve to. Je sad ne možete da gradite ništa. To su cene, sačuvaj Bože, to je... Čudo je šta gradimo, čudo je, pokazat ću to ljudima da to ljudi vide i da vide i na karti, da vide šta je to, šta radimo sada, ne samo šta smo radili. Triko, čist biznis, nad stranački. A ti se kao dete komunizma u to ne razumeš. Seri, mali. Lako ti je kad te ja izdržavam. Jer to je toliko izmišljotine. Ja sam doneo, pročitat ću vam zvanične izvešte da vidite precizno u kilometar gde, šta i kako i na koji način. Čak ću da objasnim gde nije jasno ko je odgovoran za koji kilometar da ljudi vide, pa neka sami procene. Kad si prvi put rekao da smo izgradili više puteva nego u Tito. Ne, da ćemo do kraja ove godine da izgradimo isto puteva koliko Tito, Milošević i DOS zajedno. Ali prvo si pomenuo Tito. Oni su rekli to je nemoguće. Sećaju se svoje mladosti, onih radnih akcija, onog zanosa tog vremena. Međutim, kad Tito je mnogo, u Titovo vreme je mnogo toga izgrađeno. Iako je on imao veliku podršku MMF-a, Svetske banke. Nije važno. Kao mezimče hladnog rata. Iskoristio je to vreme i... Mi smo malo uradili od 90. do 2012. 13. To je bio period kada smo malo uradili.
tih 20 i nešto godina su bile godine koje su pojeli skakavci. To su bile loše godine za nas. To ćete sada vidjeti kroz brojeve. E sad, samo prije nego što te ja učlanim u stranku, trebaš odgovoriti na neka pitanja, to su test pitanja koje je pripremio predsjednik naše stranke Izet Fazlinović. Ovo ti je čista formalnost, ja ću pisivati bodove. Znači, pitanje broj 1. Najveći sin naših naroda i narodnosti zove se? Zove se? Zove se. Najveći sin naših naroda i narodnosti? Zove se... Tito? Pa, Tito. Kako je Titu bilo ime? A, Tito. Ma Tito moj nadima, kako mu ime, pravo vlasti? Pa Tito. Ama nije Tito, jo. Pogledajte stopu nezaposlenosti. Stopa zaposlenosti u hiljadama. Pogledajte. Mladih. 43% više zaposlenih, formalno prijavljenih je danas nego što je bilo pre samo nekoliko godina. Pogledajte stopu nezaposlenosti mladih. 2012. 53,2%, danas 25,4%. Dakle, dalje je to veoma visoka stopa nezaposlenosti, zato moramo da radimo. I evo ga ovo o čemu sam govorio. Pogledajte, 2001. Molim građane da pogledaju. Ovo su tačni brojevi, ovde nema prevare, jer ovo nije anketa. Ovo nije anketa o broju koja se inače radi u skladu sa Eurostatovim modelima. Ovo su brojevi koji govore šta smo uradili među vremena. Pogledajte, 2001. godina, dakle, 2.257.000 zaposlenih. Padamo 2012. na 1.865.000. Dakle, naravno smo mi u tom periodu izgubili deo stanovništva. Gubili smo i posle toga. Ali smo mi de facto izgubili, imamo 400.000 manje zaposlenih. Ti ljudi su finansirali penzije. Ti ljudi su finansirali sve više, nema ko šta da finansira. Nema više infrastrukturnih radova kada nema zaposlenih, kada ne rade fabrike. Nema. To je bio problem. Niko od njih nije bio glup da ne zna da želi da ima pruge i puteve. Ne, znali su da je to potrebno, ali nema od čega da finansira. Zašto? Zato što nema zaposlenih. I pogledajte, posle toga 10 godina, iako danas imamo najmanje u odnosu na 2001. negde 1.000.000 stanovnika manje. Verovatno više od 1.000.000 stanovnika manje. Pogledajte, mi smo se vratili na taj broj zaposlenih. Uspeli smo u tome. I formalno zaposlenih. I to nam sada smanjuje odliv. I zato je odliv mnogo manji nego što smo i mi sami očekivali u poslednjih nekoliko godina. Da li ga ima i dalje? Pa naravno da ga ima, nažalost. Ali je mnogo manji nego što smo i mi sami očekivali. Mnogo, mnogo je važan ovaj papir koji pokazuje razloge. A ne možete vi sa, ne možete vi sa ljudima koji ne rade da napravite bilo kakav uspeh. Evo ovo je rezultat, ljudi. Pogledajte. Robni izvoz srpske privrede 2011. i 12. 8,4 i 8,7 milijardi. Pogledajte, sada 22,4 milijarde. 22,6 milijarde. Tako je. Samo da vidite koliko nam je privreda napredovala.